urađeno za ostavu ovo je taj deo koji smo mi sami sresti iz redovnih sustava radili i što ima stare stvari kad je ovo razrušeno ni malo gde da ga stavimo to je bilo pod krovom onaj deo tako i sad ovaj deo je tu urađen i sad tu odlažemo pre svega ove stvari koje će nam možda neko treba više stare koje su nam poljavi da budu zaštićene od kiše pre svega. A znači da vidiš tamo ovo što treba raditi.